da, da. Ne, nego ću spakujem posle kad da mi lakše bude da prinesem stvari. Pa danas se sjeliš odavde, da? Ne, pa neću još. A gde ideš, u koji ćeš krevet? Če da vidimo. Koji nađem krevet, koji bude slobodan. Milan se vraća tu, da? A da. Koji bude slobodan, taj je moj. Ti ostani tu između njih. Kaj bi mogla. Što? Neka, neka, ne volim da... Sramota te. Neću, ja se mešam tu. Gde se mešaš? Mislim, ne volim ja da spavam. Ja volim sama, na umiri tišini. A da je Bane tu? Da je debil, ne. Nema on ništa što može kome da prođe. Nema on pare. E, divna, evo, sad ću, sad moram da se usirim. U gaći. Al stvarno. Jebote život. Evo, i divna postala sponzoruša. Boro.